Ljudi moji dobri, Minecraft preživljavanje, ali na samo jednom bloku sezona 2 može da počne. Pa ja, brate moj, slušaj me sad dobro. Znači, ukoliko želiš da Šone, brat, nastavi aktivno, ali baš aktivno da snima, razumiješ, ovaj serijal, pišite mi dole u komentarima i lajkujte ovaj klip. Idemo na 3-4 sad da lajkujete video. Znači, idemo 5 lajkova na ovom videu, jeste spremni? Može 3-4 sad lajkujte, lupite subscribe ukoliko ste novi, logično, i upalite to zvonce. E sad, šta je ovo? Ovako nešto slično smo igrali Impe i ja. Znači, kao što vidite, nema tu nigdje drveta oko mene, nigdje nikakvog česta, nego je samo jedan blok zemlje tu. Međutim, šta se dešava? Ja kada srušim ovu zemlju, pojavit će se novi blok. Znači, i sve tako random ide, kao što vidite. Znači, evo ga, znači sad je već drvo došlo na red. Međutim, ja imam 3 drta, što znači da već polako mogu da počnem da od ovog jednog bloka napravim neko ostrvce. Znači, sad već nije jedan blok, sad je preživljavanje na 4 bloka. Ja, brate moj, lajkuj video, bala, nemoj me zezat. Ajmo dalje, znači, evo ga drvo. I logično, što više kopamo, to je bolje, jer automatski, sam da kažem, znači, nije isto preživljavanje ovo na jednom bloku i ono staro, iz razloga tog što je ovo nova verzija, znači, za 1.18.2, tako da to je prebrutalna stvar. E sad, prvu stvar koju radimo, kao što vidite, tu je stvorio chest, neću još da otvorim, jer zašto bi otvorio prvo, brate moj, moram da napravim ja crafting table, pa to je osnovna stvar, čovječe, koju ja moram da uradim u Minecraftu. Pa da, bratine moje, znači idemo tu, onda, samo da kažem, zaprate me svi obavezno na trovu, znači zaprate me obavezno na trovu, tamo live-ujem svaki dan, jer zašto da ne, razumiješ? I također, pišite mi dole u komentarima da li ovo želite da igram i u live-u, ili samo da snimam videe, znači na vama je, bratine moje. A ja sad prvu stvar koju želim da napravim jeste lopata. Znači, već mi treba neki alat, brate moj. Otvorimo čest i tu su 3 jabuke. Pa logično, burazer, mora ovdje nešto i da se jede, čovječe. E sad daj mi drvo, molim te mi daj drvo, zato što mi je potrebno to, Roki. Po ova igrica mene sluša. Pa ljudi moji, ovo će da bude, ma fenomenalan serijal će da bude. Ja kad ti kažem, čekaj, sam polako, čest ću da ostavim tu, dobro. Čest sam ostavio tu, onda sljedeću stvar koju bi mogao da napravim jeste, pa normalno, pošto još uvijek nisam kamena vidio, idemo sa sjekerom, razumiješ me, znači sjekera i lopata, znači to su 2 primarna alata na početku, dobro, idemo sad lagano, opa, samo polako, ljudi moji, znači ovo će da bude jako zanimljivo i bukvalno, ljudi, halo, bukvalno ćete vi sad svi da napišete ime dole u komentarima za ovu svinju. Znači, komentar koji bude imao, znači, lajkujte sam sebi međusobno komentare, koji bude imao komentar najviše lajkova, to ime dajem ovoj svinji, jel to pošteno? Sam da ja nju sačuvam sad, da ona ne padne, jer je ona budala, razumiješ? Znači, budala, trenutno, iskren da vam budem, ona meni ovdje smeta, ali šta ću ja, brate moj, šta ću ja, šta da radim? Znači, vi ste vjerovatno svi rekli da je zadržim, tako da ćemo je zadržati. Pomjer, nemoj mi smita života, eto, ajmo dalje, mi možemo da nastavimo, opa, dobro, burazeru moj, daj mi još zemlji, opa, novi čest, jeste spremni da otvorimo čest? Ako niste spremni, znači spremite se, zato što ću ja da njeg otvorim 3-4 sad, dobro, brate moj, pošteno, dobili smo i jedan sapling, a taj sapling ću da zasadim, ajmo ovako, znači, pazite sad šta ću da uradim. Sapling ide upravo tu, jer ono, čisto reda radi, mada umeđu vremeni ću ja još tu da namajnujem stvari. Šta mi je, šta mucam, jesam normalan, dobro, ovo rušimo, logično, i ovaj chest, ne znam šta ću sa ovim chestom, ali nema veze, stavit ću ovaj chest u ovaj chest, pa da, ima logike. Ajmo dalje, znači drvo, daj bolo, treba mi čeče kamen već, znači meni sad već treba kamen, međutim, kako je krenulo, brate moj, sudeć po svemu, ja neću skoro doći do kamena, ali bože moj, to je to, znači drveta imamo kupriti, opa, učinio mi se kamen, malo je nešto ko ono zapakovalo, ali sve u redu, znači ništa se nije desilo, vjerovatno sam ja vidio ovaj kamen, pa nisam valjda toliko izgorio, ljudi, halo, jeste vi vidjeli kamen, aha, a, ono je gravel bio, ne seri, brate moj, gravel je propao dole, jao, pa moram nešto, znači, uskorije, evo ga, dobio sam kofu vode, taman ću da ispod vidim da postavim neki blok da ne bi mogao da propada gravel ili sand ili tako te neke stvari, dobro, ovaj čest rušimo, bravo, evo ga, znači, opet je zemlja, opet gravel propade, opa, sam polako, moramo, znači, ja žurim, brate moj, daj meni 16 blokova odjednom da srušim, a ne mogu, razumije, znači, baš moram polako da igram,
Ovo ćemo da ostavimo tu i ovaj čest drvo, čekaj, ne mogu još uvijek da napravim jedan jači alat, tako da ću i drvo da ostavim tu. Vodu iskreno mogao bi da pustim evo ovdje, jer u slučaju da ja krenem padat odavde, braćo moja, da mogu samo uskočiti u vodu i vratiti se nazad, da ne poginu, razumiješ, znači ako poginu... To ne bilo dobro, nešto sam čuo. Halo, to ti bio materi? Ljudi, jel to ova i priča sa mnom? Šta je ovo? Braćo! Dobro, u ovom čestu samo drvo, imamo torč, jaba, pa i torč mi je potreban. Inače, meni je gama pojačana do kraja, ali torč je potreban jer mogu da se logično spunuju neki mobovi, poput skeletona, razumiješ? Ja ovdje ovako mogu biti, skeleton se spunuje iza mene, ja sam najebao. Ajmo dalje, rušim ovaj blok. Opa! Molim. A, vidi ovo! Vidi ovo, brate moj, pa ima i be... A jao, ovo je vjerovatno, sad idemo na level 2. Vjerovatno je to ta priča, ajde vidimo. Sad bi trebao kamen možda da bude. Ajde materi, daj mi kamen, ej. Halo, ima li kamena? Nema ljudi, samo zemlja izgleda. Samo je zemlja tu, halo. Ova igrica spokvarila, nije spokvarila, dobro. Dobro, sad 100% ide kamen, znači mora sad doći kamen na red, jer dok je onako, znači vidjeli ste sam, dok je se bedrock pojavio, to znači da smo već iskopali po fino blokova, tako da, evo ga, nova zemlja je tu, jao, ne se, jao, pa što ovdje sve ima, evo je lubenca, pa ima li kamena igdje materi, možda to nije na level 2 kamen, barem ne u ovoj verziji, znači 1.18.2, opet kažem, najnovija verzija, braćo moja, ovo ćemo ovamo malo da proširimo, ajde ovamo, sinjo, pomjer se materijit, znači nemoj mi smetat, ko boga te molim, e, jel može, Roki, de malo tam, ajde malo tam, bravo, majmune, evo ti banana, ajmo dalje, ono što je dobro, jeste to da ja još uvijek nisam ogladio ni jednom, tako da, opa, evo ga, novo drvo, braćo moja, pa ja, dobro, mada, realno, ništa mi sad ne znači. Mada, ako ovako nastavim, a očigledno da hoću, razumiješ, što se tiče materijala i svega, mogao bi već u drugoj epizodi da napravim neku prebrutalnu kuću i ovaj brat je dobio još jednog brata, šta ja sada radim? Znači, halo, ti si bio tu prvi, razumiješ, kako, ja moram sad nekako napraviti razliku između njih. A kako bi to mogu, jednostavno sam da ovog brata ubijem, jesam budala, mogu sam mjesto uzeti, ali nema veze, samo polako što nadne, samo polako, ljudi, treba mi vuna pod hitno, jer ukoliko padne noć, a pašće, razumiješ, znači pašće sigurno, ja bi trebao ovdje, bratine moje, da imam krevet, da mogu da prespavam, da mi slučajno mobovi ne pravi nikakvih problema. Ljudi moji, ja kopam već jedno dvije minute, pučem mi lopata i dođe ovdje krava, razumiješ, vidi krave, djeci, mu, dobro je baš one smirce, normalan stan da ovo malo proširim još, jer sad znači imamo još ovdje neki novi prijatelja, sam polako, braćo, samo polako, molim vas, budite strpljivi, znači idemo se za sad ovako nekako proširivat, ne bi bilo loše da se ja i ovamo proširim. To je to lagano i noć pada sigurno, ja trebao da ovdje požurim, znači već mi nije sedno, brate moj, već mi nije sedno, možda ja uopšte i nisam trebao ništa ovdje da pravim, čekaj bila, jesam ja budala, pa ja sam budala da valja, gledaj sad ovu, bam, idemo novu lopatu napraviti, to je to, i ajmo sad polako, znači imamo i lubencu inače, ali fascinantno mi je to, znači braćo moje, meni je, čekajte sekundu, difficulty mi je normal, a ja ne gladnim, vjerovatno zato što se ne krećem, razumiješ, znači vjerovatno je to ta priča, tako da, to je isto brutalna stvar, međutim kasnije kad proširimo ostrvo, bit će svega, opa, melon seeds, tako da bi mogao već da zasadim ovdje i lubenicu, a da bi zasadio lubencu treba mi ho, jel tako, ja mislim da jest, pa ja, evo ga, ho, bravo ti ga, bravo Roki, i lubenica bi mogla da bude, znači ovdje negdje otprilike, ja mislim da ona sad može da raste tu, mislim na ovu vamo desnu stranu, noć je pala, znači kao što vidite noć je pala, imamo tu još šta, nemamo ništa, i mi nastavljamo dalje, znači nastavljamo dalje, jedva čekam da dođem do kamena, brate moj, ja ne mogu da vjerujem koliko kamen, samo znači, evo ovci! Pa gdje si ti rođena, bolabla, pa sad ti došla, jel, sad ti došla, joj, sklon se, sam treba još jedna ovca i da vas razmnožavam, ali kako ću je razmnožavati kad nemam ovaj vid, razumiješ, ne vezi.
Ne veze, brate moj, barem da dođu onda još dvije u razaru i da ih ubijem i da napravim sebi krevet. Znači, to bi bilo fenomenalno. Tako da, čekaj, ajde da se mi malo proširimo još. Znači, sad je sve više i više moramo da proširujemo. Tako da, ali ne veze, meni i drago, braćo moja, što tog tiče. Ajmo polako, bravo. Joj, zamisli kasnije kad dođu dajmondi, kad dođu ugalj, kad dođu te neke druge rude. Znači, bit će veoma, veoma zanimljivo, brate moj, za preživljavanje na ovom jednom bloku. I fazon je u tome što iz ovog čuda, znači, ne mora ništa, znam, može sad iste sekunde da mi izdati zmaj i da sve ovo uništi. Znači, ja zmaj, braćo moja, halo, pa to ti u ovoj novoj verziji nema čega, nema, ima svačeg. Sam se ja nadam da mene to neće potrebiti, pošto sam gledao malo po statistici, veoma su male šanse da se to desi, ali nikad se ne zna, vjerujte mi šta vam ja kažem. Dobro, tu je i kokoška dosta. Opet, ne zaboravite dole u komentarima pisat ime za ovu svinju, jel dogovoreno, brate moj? Znači, slušaj me, u sljedećoj epizodi, ako ljudi budu htjeli sljedeću epizodu, ti dobijaš ime, jel može? A što ne bi moglo? Pa da, ajmo dalje, čeč, hoćem doći do kamena, molim te, sam da dođem do kraja epizode i do kamena i ja da budem prezadovoljan. Ajde, imam bukvalno svega, imam, samo kamena nemam. Eto, puče mi sjekira i ja, kretin, imam ovdje lopatu, ja kopam sjekirom drvo. Pa gdje je tu logika? Što ne budalo jedna, ne veze, ljudi. Iskreno, men se ovo baš igra i mogu vam ovo snimati, ono što bi se reklo, sa uživanjem. Tako da, još jednom kažem, ukoliko ste zainteresovani za još ovoga, za još ovih epizoda iz ovog serijala, pišite mi dole u komentarima, a ja se nadam da će danas doći do kamena. Evo još jedne svinje. Nju ćemo sad da ostavimo. Znači, onu sam tamo zapamtio, vidiš ti ona, ja, dok nju spomenem, ona dođe, razumiješ? Znači, dresirana je. Ona je se već i dresirala, Roki. Ajde, alo, daj mi kamen, molim te. Ej, ja vidi ovo birch sapling. Dobro, mogli bismo tu za sad i ovo ćemo čudo da zasadimo ovdje. Dobro, ja sam kretin. Ja krenuo da kažem, ovo još nije ni izrastao, ali ne vezi. Pa kako će izrast kad sam ja sad srušio što ne bude leto jedna. Jo ljudi moji, ali nema, sam polako i smireno. Ima li kamena danas? Znači, evo još ćemo dati 5 blokova fore. Evo od ovog bloka, znači 5 blokova fore dajem za level 3. 1, 2, 3. Krava je tu, dobro, pomjer se. 4. 5, dobro, ništa. Uglavnom, bratine moje, to je to što se tiče prve epizode. Ako želite drugu, da više ne smaram, znate što treba da radite. I to bilo to, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Bye.